I danas je gospođa Branković jako lepo, živo, radosno u vašoj školi. Do naših ušiju dopire muzika, dečja graja, veselje na sve strane. U toku je Dečja nedelja. Današnji dan je sportu posvećen, ali opet u skladu sa motom ove Dečje nedelje, mostovi među generacijama, tu su i deke i bake, roditelji, pa i učitelji u penziji koji su malo čas se obratili deci. Evo da kažemo sada nešto više, kako ste ovu akciju organizovali? Pa u skladu sa motom ove Dečje nedelje, a to je ja i moji prijatelji svih generacija, učitelji su osmislili da pozovu deke, bake i naše kolege penzionere koji su rado prihvatili da učestvuju u ovoj manifestaciji, jer mi koji radimo sa decom, svi smo pomalo deca i volimo da se družimo i učimo i radujemo se sa decom. Dečja nedelja je počela još u ponedeljak posetom gradonačelnika. Petar učenika naše škole i na čelu sa mnom je išlo u posetu gradonačelniku. Tamo je bio lep prijem. U utorak je bila igračka na dar. Znači, deca su donela igračke i poklonila deci iz vrtića. Takođe su obišli školu i družili su se. Jedan školski čas su se zajedno igrali, crtali. I danas je, eto, jedna veća manifestacija, poslužilo nas je vreme, napolju je veselo, sunčano, čuje se muzika, zajedno vežbaju deke, bake, deca, nastavnici, penzioneri, tako da stvarno Dečja nedelja treba bude svaki dan, treba bude srećan za decu i za sve ljude. Današnji dan je sportu posvećeno i tu su, kažem, i lagane igre, gde su deke i bake, igra se nekice čoveče, šah, ali tu su i neke druge veštine koje se sprovode, tako? Jeste, znate kako, primereno svakome i njegovim mogućnostima, mada nekad deke i bake umeju i da iznenade, a pogotovo kolege penzioneri. Ali sve je cilj da bude razdragano i veselo. Jeste, i da se družimo i da se peva, igra i da svi izađu na vazduh, da se odvoje od računara, od mobilnih telefona, da vide da postoje drugi načini za zabavu i za rekreaciju i veselje.